svi koji imaju pse ili mačke moraju da znaju kako da ih zaštite od snega i leda. Kada to možemo, mislimo na njihove šape koje na mrazu lako stradaju. Naša reporterka Vladislava Kovačević ovoga jutra je u jednoj veterinarskoj ambulanti i reći nam kako da zaštitimo našim ljubimcima šapice po ovako hladnom vremenu. Vladislava, dobro jutro. Anđela Miloše, dobro jutro vama, dobro jutro svim našim gledaocima. Još jednom, tako je. Možda i najvažniji deo tela kod naših pasa jesu zaista šapice koje bi trebalo da se potrudimo da zaštitimo po ovom vremenu. A kako to da uradimo, to će nam reći moj sagovornik, dr. Đorđe Nećak. Doktore, dobro jutro. Kažite mi prvo, molim vas, zašto je važno uopšte da im zaštitimo šapice od snega, od leda? Šta je to što može da im se desi? Ako prvo pozdrav, veliki pozdrav za sve gledalce Prve televizije, da čestitam našim gledalcima koji slave Srpsku novu godinu, sve najbolje u novoj godini. I evo, napokon su nastupili ti hladni ekstremni, da kažemo, uslovi. Treba izvršiti jednu pripremu kod ovako hladnih i ekstremnih uslova, kad su minusi, kad još ima snega, leda. Tako da treba prije izlaska napolje pripremiti šapice za izvođenje psa napolje. A to znači da bi trebalo skratiti dlake među prstiju, da ne bi došlo do skupljenja snega ili leda između prstiju i automatski to može nanesti neke probleme našim ljubimcima. Šta je to što može da se desi? Jesu li to posekotine, promrzline, šta je to? Uglavnom su to promrzline i normalno pod dejstvom, pošto se baca dosta tih hemijskih sredstava zbog zaleđivanja, bacaju se razne hemije, znači kalijum hlorid, natrijum hlorid itd. koje mogu naprave problemčiće, sitne problemčiće, u kom smislu samo to mesto iritira šapice, kožu, pas to liže i može doći do stvaranja ranica i tako dalje. A plus, može da se desi neke nepredviđene stvari koje nisu sigurno dobre za naše ljubimce. Ali pomože i one čarapice, čizmice što sada sve češće, uglavnom vlasnice, kupuju svojim kucama? Da vam kažem, kogod to izgledalo fancy, pa malo nekad i smešno kad se vide kuce sa tim čizmicama ili čarapicama, sigurno da oni imaju dosta dobar efekat prilikom izvođenja, pogotovo u ovakvim uslovima. Stavim time štitite šapice od smrzavanja, štitite ih od posekotina, klizanja i tako dalje. Tako da nije fancy, znači ima neki svoj dobar efekt te čizmice. A da li je moj Gaša sad opravljen za zimu? Dobro, sad ćemo da vidimo. Dođi, Gašo. Dođi sad. Gaša jako ima dugu dlaku koja ih dodatno greje, je li tako? Tako. Gaša ima i jaknu ovako. Je li ovo u redu? Fale mu samo čarapice, ali možemo nešto i da namažemo, je li tako? Šta ćemo Gaši da namažemo i da pokažemo našim gledalcima kako to da uradimo? Da, Gaša je adekvatno obučen, znači samo još fale te čarapice. Gaša je naš inače drugar koji je dugo u našoj ambulanti, tako da smo mi stari drugari i kao što se vide, on sad postao i medicska zvezda. Treba, ja ću to demonstrirati malo kako se radi, znači priprema šapa za izvođenje napolje. Znači, valjalo bi raznim kremama, mastima, ja ću to sad demonstrirati sa vazelinom, namazdi jastučiće da bi oni bili mekani, elastični i gipki, da bi što manje se ošećivali prilikom izlaska po ovakvom vremenskim uslovima. Ja ću uzeti malo vazeline, staviti na vaticu i lagano namazati šapice Gaši. Pogledajte vi kako je Gaša dobar, Gaša sarađuje. Posle svake šetnje, normalno ako ne nosite čizmice ili čarapice, valja isprati makom, vodicom, šapice osušiti i to je to za ovakve uslove. Potpuno dovoljno. Mnogo vam hvala, doktore, što ste govorili sa mnom na ovu temu. A ja imam još jedan savjet za vas. Ukoliko imate ovako malu rasu, kao što je moj Gaša, a mislite da ste se dugo zadržali napolju, nemojte da vam bude teško da vašu kucu preko snega ili leda ovako prenesete ispod pazuha. Ipak mi u 100% slučajeva po ovakvom vremenu nosimo čizme, a oni ne. Toliko za ovo uključenje. Gde ćeš? Hvala Vladislava i hvala tvom modelu Gaši, što je pristao da bude model i da se na njemu pokaže kako se štite šapice tokom zime.